ispred javnog preduzeća Subotica Gas, gospodin Keller, direktor razvojno-tehničke službe, puno ime Keller Šandor, i ja ispred Subotica Gasa kao direktor preduzeća, želimo da najavimo da će preksutra, da ćemo preksutra održati, odnosno obeležiti jedan mali jubilej firme koji se zove 10 godina rada i postojanja javnog komunalnog preduzeća. Ovo sigurno gotovo vremenu pod potengama, to mi se ti ostaje felelőség, valamint önmagát, név szerint itt előttünk állunk a táblát. Ez a jelentkezésünk azért van, hogy holnap után, december 2-án 10 éves évfordulót ünneplünk. Sednica je kult, hoćemo da održimo svečarskog karaktera. Održat ćemo je u gradskoj kući u svečanoj sali, preksutra u 12 sati. Na istu su pozvani svi oni koji su imali doprinos u radu i postojanju ovog preduzeća, odnosno koji su imali određeno upliva na rezultate i status preduzeća. Među njima su predstavnici osnivača, predstavnici gradske uprave i stručnih službi, predstavnici javno-komunalnih preduzeća, drugi sa kojima sarađujemo, predstavnici Agencije za energetiku pri Ministarstvu za energetiku i među najvažnijim naši veći poslovni potrošači, naši kupci, kojima ovom prilikom sa podlačenjem određene vremenske crte želimo da damo, odnosno da im ukažemo koji oni značaj imaju za nas kao javno-komunalno preduzeće i uopšte za građane Subotice. Holnap után szerdán 12 órakor a város dísztermében kezdődik a 10 éves ünnepi évforduló. A meghívottak között az alapítónk az a városnak a képviselő lesz, többek között a városelnökünk és az energetikával megbízott titkár, valamint a közvállalatoknak a rangos képviselői meg lesznek hívva, azon kívül azok a vállalatoknak a képviselői, amelyekkel dolgozunk. A minisztérium, az energetikai minisztériumból is vannak meghívotta. A Agencia Energetikus Republika Szerbia, azt nem tudom magyarul, azok is meg lesznek hívva, valamint a Szerbia Gáz szintén képviselő meg vannak hívva, és még más rangos politikai szereplők e városban és e országban meg lesznek hívva. Podrazumeva se da će biti prisutni i radnici Subotice Gasa, a pre svega oni radnici koji su imali prilike da tih 10 godina, svih 10 godina provedu javnom komunalnom preduzeću i koji će na ovaj način, na ovoj sednici biti spomenuti, kojima će biti uručene određene zahvalnice i koji će naravno dobiti određene nagrade kako im po zakonu pripada. Meg lesznek hívva a mi munkásaink is, főleg azoknak ott kell lenni, akik 10 éve az alapításnál ott voltak, és a többiek is. Na sednici nećemo mnogo govoriti o rezultatima poslovanja firme, s obzirom da nam svečarskog karaktera. Istaknut ćemo samo osnovne karakteristike ekonomskih i tehnoloških kretanja preduzeća, odnosno liniju razvoja i ono što smatramo posebno važnim, to je značaj ovog javno-komunalnog preduzeća za grad i građane Subotice. Napomene radi, ističemo da je Subotica Gas preduzeće građana Subotice i tako ga tretiramo i danas i u budućnosti. A zimnepšik nema polako
elmondjuk a 10 év fönnállását, vagy pedig az előzményeket, nagyon röviden a vállalat rangjáról, és hogy mivel foglalkozik, arról lesz szó. Naravno, ispred Subotice Gasa se legitimiše i osnivač lokalne samouprave grada Subotice, odnosno predstavnik osnivača, i mi ćemo kroz, da tako kažem, kraći istorijat firme, s obzirom da to zna da bude zamorno i manje interesantno na ovakvim skupovima, osvrnuti se samo na kraće zatečno stanje preduzeća u smislu kako smo organizovani, kako nam je mesto i uloga u odnosu na okruženje i ostale distributere, odnosno koji su nam pravci razvoja i koju ćemo poslovnu filozofiju zastupati u narednom periodu. To je, znate, ona poznata reč vizija koja se veoma često upotrebljava kad su u pitanju definisanje planova razvoja ovakvih i sličnih preduzeća. Hát az ünnepi beszédben, amelyet az igazgató úr fog elmondani, és utána a Maglai úr, a városelnökünk, röviden a vállalat méltatásáról lesz szó, működéséről, és főleg, mivel ez a szabadkaiak vállalata, arról lesz szó, hogy mit képzelünk el a fejlődésből. Naravno, u tome zahvalit ćemo se svim našim poslovnim i drugim saradnicima koji su na određen način svaki za sebe doprinili statusu firme i njenim rezultatima i tražit ćemo podršku i poverenje od njih da sa nama nastave dalje da sarađuju, a mi ćemo kao i uvek uvažavati njihove specifičnosti kada su u pitanju potrošnja gasa i modaliteti vezani za potrošnju gasa. Tehát a gázművek és a gázszolgálat, akikkel közel működik a háztartásokon kívül, tehát a nagy fogyasztóink fognak elismerést kapni, és át is lesznek adva az elismerések. Nije to zgoda, i tom prilikom nećemo se žaliti na okruženje, nećemo mnogo apostrofirati zakonsku regulativu koja na podjednak način i pod istom kapom tretira sva javna komunalna preduzeća i ni neselektivnim pristupom koji nam ovom prilogom ne ide u prilog. Ali ćemo spomenuti šta su nam osnovni ciljevi u daljem razvoju i kako ćemo to okruženje i taj jedan restriktivan prilaz koji se ima u opštem smislu danas u Srbiji prema javnim komunalnim preduzećima prevazilaziti. A közműves mi voltunk e gázszolgálatra számunkra nem megfelelő, de e kritika nem fog elhangzani nagyban, mivel mi energetikai cég vagyunk, amely mást érdemel meg, ezt mondta az igazgató. Zahvalimo ćemo se našim radnicima prigodnim jubilarnim nagradama kojim po zakonu pripadaju. Zahvalit ćemo se na njihov predanost i upornost, ono što se nekada zvalo vernost firmi. Zahvalit ćemo se predstavnicima države i Agenciji za energetiku koji sa nama na vrlo korektan način saučestvuju u tretiranju tržišnih problema u gasifikaciji i uopšte u gasnoj privredi. I zahvalit ćemo se svim našim kupcima koji su u većoj meri doprinjeli statusu ovog javnog preduzeća. Tehát, mint előbb említettük, elismeréseket adunk annak a 30 munkásnak, aki ott volt az alapításnál 10 évvel ezelőtt, valamint az agenciónak, minisztériumnak, az energetikainak, valamint a nagyobb fogyasztóinkat, akikből élünk, és akik a mi fejlődésünket biztosítják abban, hogy a mi földgázunkat használják. I na kraju rečemo da, iako smo na početku rekli da će obeležavanje sama sednica biti svečarskog karaktera, da obeležavanje ovog jubileja
vršimo u duhu zadnjih smernica Vlade Republike Srbije, što znači u značajnoj meri skromnije nego što smo obeležili jubilej za prvih 5 godina. U narodu se kaže to koliko para, koliko muzike. Dakle, nećemo to prikazati nešto, biti nešto pompezno, bit će, obeležavat ćemo realizovati sa jednim radikalno restriktivnim budžetom, što prihvatamo kao nešto što bi se moglo nazvati trenutak vremena za javno-komunalne preduzeća, a što je praktično samo jedno vremensko podlačenje crte koje ima zadatak da napravi moguće putokaze za naredni period. Viszontban a mi állami érdekeinkkel, amelyet felsőbb körökbe jön, tehát a kormányunktól, hogy ne költsünk sokat, ne csináljunk nagy hebhajt. Az 5 éves évfordulónkhoz képest mi megfeleztük e ünnepségnek a költségeit. Ti naši budući pravci razvoja, to želimo posebno da istaknemo, upravo na ovoj sedmici bit će optimistički intonirani u svakom pogledu i deklarativno u vidu naših operativnih planova, a očekujemo u tome i vas, odnosno očekujemo u tome da nam mediji, sredstva informisanja da se odazovu, obeleže ovaj trenutak i pruže nam podršku u daljoj realizaciji narednih planova. És köszönjük, ha eljönnek erre a megemlékezésre, ünnepségre, mindaz mellett, hogy ilyen szűkös lesz. Köszönjük, hogy eljönnek. Valahogy köszönöm, az polárjú szabadat intézik. Én ovako za vas, gospodine Vuženoviću, prvo pitanje, da li nam je stabilno, znači da li smo spremni za ovu grejnu sezonu iz prostog razloga znači što se dešava u svetu, a drugo pitanje, žalili su mi se neki vaši potrošači i oni sad pitaju zbog čega ne može opet da se plaća na 2 dela račun, znači kao što je nekada bilo, nego se odjedno mora platiti račun. Razumno su pitanje. Da li je gas obezbeđen za grejnu sezonu? Svakog dana susrećemo se sa informacijama vezane za pitanje gasa kao energenta 21. veka, čija se potreba i ekspanzija širi nevjerojatnom brzinom. Geopolitički razlozi uzdrmavanja na evropskoj sceni, posebno na evropskoj i azijskoj, uslovljavaju niz nedoumica i nesigurnosti u snabdevanju gasom, naravno kao pitanje strateško snabdevanje. Srbija u ovom momentu uvozi gas iz Ukrajine preko gasovoda Sojuz, preko Ukrajine imamo 3 gasovoda, taj gasovod preko Sojuz koji ide preko Mađarske, Horvaša, Kiškog, Dorožmere, tako se dobro rekao, da onda preko Horvaša ovde do Adorjene i naše Ciglane, i taj pravac za sada funkcioniše. Odnos između Moskve i Krima, svakoga dana to pitanje stavljaju pod znakom pitanja, a strategijsko opredeljenje Rusije je da se pitanje gasa preko Ukrajine do 2019. definitivno i izbriše sa gasne karte Evrope i Azije. Dakle, Srbija ostaje sada da se do tog perioda snađe i na duže vreme sebe pronađe kako će se na koji način snabdevati gasom. Mi sada imamo nešto što se zove povodnost, to je Banatski dvor, podzemno skladište gasa u kapacitetu od 450 miliona kubnih metra gasa. Naši predstavnici su prošlog meseca i naš predsednik vlade je definisao mogućnost da se kapaciteti podzemnog gasa u Banatskom dvoru prošire, ili su mokri, nitebe i krivata i tako dalje. Dakle, da se duplira kapacitet na otprilike 1 milijardu metara kubnih, ili čak da ako se ide na 4. skladište, da se ide na cifru 2 miliona dinara. U pitanju je novac i u pitanju je vreme. Ove su investicije, zavisi kako se gledaju, od 75 miliona evra, pa možda do 150 miliona evra, ako se ide na značajno veliko poboljšanje kapaciteta.
LM sadašnji kapacitet omogućava da sa ovim zalihama koje momentalno imamo, to je blizu 500 miliona kubika momentalno u skladištu, mogli bismo da mirne duše, ako hoćemo da računamo samo, ako hoćemo da računamo i privredu i domaćinstvo i toplane, mogli bismo da preživimo, što kaže, najmanje pola godine, odnosno pola grejne sezone. Ako računamo samo domaćinstva i toplane, ove zalihe su dovoljne za otprilike za godinu dana, za dve grejne sezone. Zamislimo sada da imamo kapacitet duplo veći, Srbija bi imala praktično sigurne mogućnosti da ima gaz za dve grejne sezone i da čak može da bude jedan od distributera za dalje snabdevanje gasom za severni krak, Mađarsku, Austriju i eventualno problematičnu Bugarsku s kojom su imali probleme. To je jedan način. Drugi način je da Rusija je ugovorila ovo sa Srbijom i obavezala se da isporučuje Srbiji određene količine gasa i obećano nam je našim predstavnicima u Rusiji da će oni ispoštovati te količine bez obzira na problematičan status Ukrajine kao jednog velikog tranzitnog centra preko kojeg se snabdeva posebno centralna Evropa gasom. Dakle, Rusija stoji za toga da će isporučiti. I ako čak se to i ne desi, evropski gasovodi su tako definisani, jako su i većina njih propao od Nabuka pa redom, da mi možemo da kao Srbija potražimo gas i od Jamala 1 i 2, znači onog gasova koji ide preko Belorusije pa se spušta do Nemačke, do Frankfurta na Odri, možemo i od Jamala 2 to isto da uradimo, možemo Severnog toka, onog koji snabdeva Nemačku preko Baltičkog mora i možemo čak i od austrijskih skladišta, i Austrija nam je obećala pomoć da iz njihovih podzemnih skladišta možemo da se snabdevamo gasom. To su sve alternative, što bi se rekao, za nedaj Bože. Srbija ostaje sada da ne da se opredeljuje za jednu ili za drugu opciju, nego da bira što veći broj opcija koji daju veću sigurnost. Imati više opcija znači imati veću sigurnost. Dakle, azerbejdžanski gas koji bi išao do Turske preko Crnog mora i nadalje do grčko-turske granice, takozvani Turski tok je do juče bio sigurna priča, od danas imamo izraze koji se upotrebljavaju tipa restrikcije, zamrzavanje, odlaganje, smanjenje, zaboravljanje projekta itd. Znači, su sve izrazi koji su u toj političkoj retorici koriste, što je stavilo pod problematično pitanje nastavak Turskog toka, odnosno Tesla toka, koji je na Evropskoj komisiji dobio prioritet, koji snabdeva praktično Srbiju. Znači, i to je pod znakom pitanja. Azerbejdžanski gas koji je išao od Grčke preko Bugarske, dakle ova konekcija između Niša i Dimitrovgrada je realna opcija, jer tu Srbija već uveliko radi, vrši se eksproprijacija zemljišta, mnogo poslova je tom delu rađeno, dakle tu Srbija neće verovatno odustati od te konekcije. Sve u svemu, ovo je jedna dugačka priča koja traži strpljenje i nepotrebno dugačku analizu, ali u svakom slučaju Srbija u ovom momentu ima dovoljno garancije da će ove godine, ovu grejnu sezonu i narednu izdržati pod postojećim uslovima, a da može dalje da radi na proširenju Banatskog dvora, na konekciji Niš-Dimitrovgrad, na realizaciji Tesla toka. Tesla tok je samo pitanje, nije to više Južni tok koji, da se podsjetimo, na sutrašnji dan je bio razrešen i obustavljen, je 1. decembra prošle godine. Dakle, to je sad pitanje koje ne zavisi od nas. Mi smo tu sada, tu su igri vera. Dobro, ali samo da nam kažete, mislim sad Srbija je nas konkretno zanima, znači Subotica. Da li mi, znači, možemo da poručimo našim potrošačima da, bez obzira na situaciju koja se dešava u zemlji, da će imati ove grejne sezone, znači stabilno ili ne? U tri rečenice smo od nas. Ne može se izvesti konstatacija bez obzira na okruženje. Subotica zavise od okruženja koliko i svaki drugi distributer. Stanovnici Subotice zavise od svih prilika mogućih političkih koje definišu mogućnost snabdevanja gasa. Treća rečenica.
prema sadašnjoj situaciji nema ni jedan ozbiljan razlog zbog kojeg bi građani Subotice mogli biti zabrinuti što se tiče gasa. I da spomenem samo činjenicu da se taj gas koji upotrebljava u termin građana, sveukupan gas koji mi uvozimo, tih 2 milijarde otprilike godišnje, samo 11% otpada na potrošnju gasa za građane, 22% je vezano za toplifikaciju i toplane, a 2/3 ili 67% otprilike otpada na korišćenje gasne privrede. Znači, od tih 11% za građane mi govorimo, a u okviru svih grupa građana, Vlada Republike Srbije definisala grupe prioriteta u kojoj su građani za grejanje zadnja grupa koja bi mogla biti isključena. Znači, prethodom bi moralo da bude isključeno 15 grupa i tek onda građani za grejanje. Prema tome, maltene nikakve su šanse da dođe do nekog poremeća, pogotovo kad u pitanju gas za građane za grejanje. Drugo je bilo oko računa. Da li postoji mogućnost da se radi da se plaća na dva dela, nešto što dolazi zima, pa se pretpostavlja da više koriste? Poslovna praksa u Subotici sa gasu je da s obzirom da su računi za vreme grejne sezone značajno veći nego što su leti kada su mali minimalni odnosno marginalni, da se po isteku grejne sezone sa svakim građaninom koji podnese zahtev procenjuje na bazi prethodnog njegovog ponašanja da li je u mogućnosti da uz određen reprogram isfinansira svoje nagomilane ili da tako kažem veće obaveze. U 99% slučajeva na zahtev građana Subotice mi im izlazimo u susret s tim da se to tako reprogramira da do naredne sezone se moraju iščistiti svi dugovi, sve obaveze. I nama je potrebno da imamo sredstva za kupovinu gasa i finansiranje svojih tekućih obaveza. Nema tog građanina koji može da kaže nisu mi izašli u susret, takav nema, ili postoji neki treći razlog koji je eventualno prećutao ako takav uopšte i postoji. Mi vodimo jednu fleksibilnu politiku što se tiče i građana i privrede i samo onaj koji zaista ima druge namere dolazi pod udar isključenja. Imate vi jednu vrstu građana koji se isključuju iz razno raznih razloga. Često je namera o neplaćanju najmanji razlog, najređi razlog u tome, a naravno želim da istaknem da su naši građani veoma odgovorni u plaćanju svojih računa za gas, tako da je stepen naplate gasa u Subotici gasu izuzetno veliki, nadprosečno veliki u poređenju sa distributerima iz Vojvodine. Naravno, kod onih preduzeća koji zapadnu takve probleme i takve nelikvidnosti, mi pristupamo i krajnje meri isključenju, što se desilo u dva slučaja u zadnje vreme, i to je jedna neminovnost. Gas nije vlasništvo Subotice gasa, on se mora plaćati i mislim da građani Subotice i privrednici to sad već veoma dobro razumiju. Htela sam da vas pitam šta se dešava s ovom akcijom besplatni priključci. Kakva je sad situacija? Pa iznad 100 se javilo ove godine. Zadnjih 20 zbog vremenskih uslova nismo znali uraditi, ali ova nedelja izgleda pogoduje nam, uradit ćemo. A za nastavak to će direktor odgovoriti za budućnost. Osnovna filozofija Subotica gasa uključuje i socijalnu komponentu. Besplatan priključak je jedna od najvećih stavki socijalno, tako kažem, nešto što bi se negde u privredi zvalo subvencije, beneficije i tako dalje. Mi ćemo prilikom donošenja plana za narednu godinu, a to je upravo u narednom mesecu, videti stepen izdrživosti da li ćemo moći da ovu poslovnu filozofiju sprovedemo i za narednu godinu. Razlog je prozaičan i prilično jasan. Pad cene gasa, drastičan u ovoj godini, od 25 do 30%, zavisno koju grupu, koji segment potrošača tretiramo, smanjuje i apsolutni iznos razlike između nabavne i prodajne cene u Subotici gasu. Ta smanjena razlika ne omogućuje veliki poslovni investicioni kapacitet nadalje, te smo prinuđeni da tražimo rezerve kako da svoj investicioni plan
koji stavljamo kao prvorazredni u tome ispoštujemo, a da pri tome vidimo da li postoji mogućnost i za besplatan priključak. Konačna reč i konačan stav da će plan za narednu godinu koju Skupština Subotice treba da usvoji u narednom mjesecu. Za poslovne potrošače je relativno niska cena gasa. Da li možete onako okvirno da kažete do kada će takva cena ostati? Rizikujući da ne pogrešimo, inače da znam cifre na pamet, ali su zamarajuće do tih silnih decimala, cena gasa možete uzeti danas da je za građane i za poslovne potrošače bez PDV-a oko 40 dinara. Postoje određene oscilacije između potrošača poslovnih, zavisno od toga koliko su veliki, odnosno kojoj grupi potrošača pripadaju. Veći potrošači logično imaju manju cenu, ali ustavno se može uzeti oko 40 dinara. Setimo se samo da je ta ista cena gasa za te iste potrošače u aprilu mjeseca bila oko 55 dinara. Prostim računanjem vidimo da je to prilično velika cifra i da to pogađa nešto što se zove potencijalna dobit preduzeća i investicioni kapacitet. Do kada će ostati takva cena otprilike? To valjda ne onaj gore ne može da kaže, s obzirom da su kriterijumi za formiranje cene gasa cene nafta, sirove nafte na svjetskom tržištu, a sad da bi počeli da pričamo o tome kako se to definiše kroz zemlje OPEC-a, šta radi Iran, Irak, Saudijska Arabija, Rusija, Kanada i tako dalje, pa to dva puta na mjesečnom nivou u Europi i Aziji, pa opstrukcija zemalja koje ne poštuju koordinirane odluke OPEC-a, to ne može da izračuna ni najjači kompjuter. Dakle, to se definiše u datom momentu, a cena sirove nafte na svjetskom tržištu je osnovni kriterijum koji se osjeća ovdje u Subotica gasu, naravno linijom kako međudržavnog sporazuma, linijom i uz korekciju kursa dolara prema dinaru. Tu imamo jedan obrnuti kriterijum, pogledajte kursnu listu, dolar svaki dan raste u odnosu na dinar, tako da ta dva kriterijuma, ovaj prvi veći i dolar kao kurs u međusobnoj toj interakciji, međusobnog različitog smjera kretanja, definišu cenu nafte, odnosno cenu gasa u datom momentu. Srbija gas kao snabdevač preko 90% distributera u Srbiji, cenu gasa za Subotica gasa formira na dan za dan. I oni ne mogu da vam kažu sad, nego tek tog dana uzmu, izračunaju koliko je kurs dolara, primjenjuju metodologiju za obračunavanje cena i to je kada cena. Sudeći po kretanju ceni nafte na svjetskom tržištu, koja je, svetimo se obrivu, bilo nije oko 113 dolara, danas sam pogledao, to je negdje oko 43 dolara po barelu, to praktično znači da se linija pada, cene sirove nafte nastavlja pada. I onda se ljudi s razlogom pitaju, pa dobro, ne pada toliko cena gasa. A moramo da budemo samo jasni da naša država i naftu i gas preko akciza obezbeđuje značajan fiskalni element za svoje budžete. Cena sirove nafte na svjetskom tržištu koja pada, kada dođe do određene zemlje potrošača, uveća se i do 300%. Samo jedno od prilike četvrtinu je cena sirove nafte, a tri četvrtine su fiskalni elementi i tražite marže i budžeti tih zemalja, jer od nečeg se mora država finansirati. Dakle, trend pada postoji, vrlo je realno da se on nastavi bar za polovine naredne godine. Volio bih jako da čujem kompetentno mišljenje predstavnika Agencije za energetiku koji će doći u Suboticu preksutra, ali ovo što se zvanično iz dokumenata ministarstva i Agencije za energetiku vidi, taj trend se nastavlja da pada. E, u tom kontekstu treba gledati pitanje da li će biti besplatnog priključka za Suboticu za narednu godinu.